Dobro jutro, Srbijo! Da, dobro jutro svim ljudima širom naše zemlje, širom sveta koji nas ovoga jutra prate. Potrudit ćemo se da vam ovo nedeljno druženje sa nama bude prijatno. Pripremili smo brojne interesantne teme, zanimljive goste, pa vas pozivamo da ostanete sa nama sve do 9 časova. Tako je, a sad ja konačno tebe predstavim. Moj dragi kolega Nemanja Kovačević je ovoga jutra gost voditelj. Hvala Nemanja što Hvala si sa nama. Hvala vam na pozivu i drago mi je da ste mi pozvali da se ovo jutro družimo i da uživamo zajedno. Tako je, sada ćemo početi kao i uvek jutarnji program prelistavanjem štampe. Sa nama je naš dragi kolega Nemanja Gavrilo iz Alo Novina koji će nam pomoći u tome. Nemanja, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli na Srećnu televiziju. Hvala vam puno. Danas uz Alo Novine dobijamo i evo ovu Skandinavku. Koja je dodatak za razbibrigu na poslednjoj strani. Nadam se da vidite, poštovani gledalci, Ivan Bosičić. Inače, moj današnji gost, voditelj Nemanja je, mogu da kažem, dvojnik. Mešaju te sa Ivanom. Pa evo, neka ljudi pogode na kraju ko je ko. Ajde, uporedit ćemo. Evo, uporedit ćemo ko je ko. Pa da, mnogi mešaju. Čak mi je sinoć jedna gospođa starija zaustavila autobusu i pitala da li sam Ivan Bosičić. Tako da je to. Sve je dobro dok supruga ne pomeša tebe i svog voljnika. Sve je to super. Naravno. Nemanja, koji su...